Dete mora da se igra. Dete, dete. Mi smo počeli decu da opterećujemo da rade. Ne. Mi vrlo brzo zaboravimo šta smo mi radili i ono što smo radili mi prođe nam u sekundi. No. Devojčice do 15, dečaci do 16 treba da se igraju bez imperativa rezultata. Šta će mi da oni imaju medalju u 16. godini? 6 medalja osvojili su, 6 kupova baba. I šta onda? Pa on meni treba u 21., 2., 5., 28. A on do tada već izranjavan zato što je ovome majmunu bilo važno da u 14. on bude prvak škole ili prvak babinog turnira. Pa, jer mi radimo zdravlje kroz sport ili da lečimo komplekse onih koji ne mogu da dobace? Samo je to pitanje.